Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio da je sa predsednikom Slovenije Borutom Pahorom razgovarao o unapređenju bilateralne saradnje dve zemlje na političkom i ekonomskom planu i o rešavanju pitanja Kosova i Metohije. Predsednik Srbije je posle ceremonije svečanog dočeka ispred Palate Srbija prvo imao tet-a-tet sastanak sa slovenačkim predsednikom, a potom je održan i sastanak delegacije Republike Srbije i Republike Slovenije. Aleksandar Vučić je govoreći o temama sastanka o kojima je razgovarao sa slovenačkim kolegom rekao: Mi smo razgovarali, dakle, o unapređenju naše bilateralne saradnje i na političkom i na ekonomskom nivou. Mi posebno cenimo ulogu Slovenije i predsednika Pahora u regionalnim pitanjima. Posebno sam zahvalan njemu na ličnom angažovanju u okviru procesa Brdo-Brioni, zato što smatramo da takva inicijativa u mnogo čemu doprinosi stabilizaciji prilika u ovom regionu i verujem da će i predstojeći susret u Tirani, ako se ne varam 8. i 9. maja, biti od velikog značaja za ceo ovaj region. I još jedan put hvala predsedniku Pahoru na njegovom ličnom angažmanu u okviru tog procesa. Razgovarali smo o evropskom putu Srbije i imali smo podršku Slovenije za evropski put naše zemlje. Najveći broj eksperata je učestvovao u pružanju pomoći Republici Srbiji na njenom evropskom putu. Želimo da se taj put ubrza. Naravno, ima tu i mnogo toga kako i zašto, a ključno pitanje jeste odnos Beograda i Prištine. I o tome smo razgovarali. I ja verujem da u pronalaženju mogućeg rešenja koje bi garantovalo sigurnu budućnost i mir, ćemo, ukoliko dođemo uopšte do takve pozicije, danas smo veoma daleko posle uvođenja necivilizacijskih taksi na srpsku robu od 100%, dakle, ako do bilo čega, bilo kada Srbi i Albanci budu mogli da dođu, uvereni smo da ćemo za to imati podršku Slovenije. Istovremeno, želimo da glas Slovenije bude još snažniji u Briselu, u Evropskoj uniji, uvereni da to može da doprinese daljem razumevanju prilika i potreba građana Srbije i sve što mi možemo da uradimo u jačanju ne samo ekonomskih i trgovinskih veza, već i kulturnih veza, veza u sferi obrazovanja, sporta i svim drugim sferama društvenog života, Srbija je u potpunosti spremna da to učinimo. Predsednik Srbije je naglasio i da se tokom proteklih 10 godina dobro razvijala i ekonomska saradnja dve zemlje, pa tako robna razmena između Srbije i Slovenije danas iznosi 1.300.000.000 evra. Srbija i Slovenija su sa 571.000.000 evra trgovinske razmene došli do 1.300.000.000 evra trgovinske razmene i to pokazuje da naši odnosi jesu bolji. Srbija Sloveniju doživljava kao iskrenog prijatelja. Čini mi se da gradimo dobre odnose, odnose međusobnog uvažavanja, odnose međusobnog prijateljstva i verujem da naši odnosi mogu da budu još bolji i unapređeni i ovom posetom predsednika Slovenije, gospodina Boruta Pahora. Predsednik Slovenije Borut Pahor je istakao da Slovenija podržava ambicije Srbije da postane članica Evropske unije. Pahor je rekao da između Slovenije i Srbije postoje različiti pogledi na neka pitanja, ali da njegova poseta ima za cilj učvršćivanje poverenja i odnosa na svim nivoima. Slovenački predsednik će tokom posete razgovarati i sa predsednicom parlamenta Srbije Majom Gojković i sa predstavnicima svih parlamentarnih stranaka, a obratit će se i poslanicima. Drugog dana posete predsednik Slovenije položit će venac na spomenik neznanom junaku na Avali. Prema informacijama iz Slovenačke privredne komore, s Pahorom je u Beograd došlo 100 privrednika, među kojima su predstavnici firmi zainteresovanih za digitalizaciju poslovanja i uprave, turizam i druge delatnosti.